I dobro jutro ljudi, danas sam snimam. Htjela sam da bukvalno započnem vlog kad tek otvorim oči. Međutim, možda je bolje što sam vas poštedjela tog prizora. Upravo sam se istuširala i pojela sam nešto pošto me je jezio, boleo želudac. Inače, ne znam, recite mi ako imate tih problema, ali mene posljednjih 10 dana toliko boli stomak i muče me neke mučnine. Mada mene mučnine u stvari muče već godinama, kao da sam trudna. U posljednje vrijeme intenzivno i boli me jako stomak, da hrana mi teško pada. Tako da ako vi imate tih problema u posljednjih mjesec dana ili više, javite mi i generalno ako imate te neke mučnine konstantno, recite mi do čega i ako znate, jer ja imam užasne, užasne probleme sa tim, bukvalno me uhvati muka uveče, ni iz čega. Tako da, to je to i ja sam nešto stavila malo usta, tipa hleba sam pojela sa sirom, bukvalno ništa, znači htjela sam da jedem smoothie danas kao i svih dana, ali nije bila opcija pošto sam se probudila sa mukom i bolom u želucu. Ali da. Danas uglavnom, to nije tema, danas treba sad kao da se spremim, već je dosta sati, već treba da se spremam. Da se spremam za Jeninu svadbu, odnosno venčanje, jedno drugo, koje već počinje od 3, sada je bukvalno uskoro 2. Da, ja sam se istuširala i potpuno sam nespremna. Inače, dan je baš oblačan i kišovit, što, ono, što god, ne znam, što inače meni ne smeta, ali kao kad već izlazimo iz kući, kada je tako, na primjer, neko venčanje ili slično, bilo bi lepo da je dan lep, međutim, nije oblačan je. Ali, da, sad ću da se spremam, nemam trepavice, osim nekih aurinih, koje su okej, ali nisu sad nešto meni da leže specijalno. Tako da idem kod Leje da vidim da li ona ima neke trepavice i da mogu da vam snimam vlog, da se spremam. Kosu sam oprala jučer, tako da danas neću skroz je čista. Leja otišla na šminkanje, frizer, levo desno, mada Leja je kuma, tako da ono, okej. Ali ja generalno gledam da što manje izlazim iz kuće, koliko je to moguće. Znači, zakazujem minimalan broj stvari. Ja sam nokte zakazala pre mjesec dana, o čemu pričamo, čekam da idem da ih radim u ponedjeljak. Tako da, ja bukvalno ne volim mnogo da izlazim iz kuće. I više volim sama da se našminkam i to sve, jako naravno, mislim, bolje imati pro šminku i sve to. Idem da se sređujem i eto. I ljudi, evo me, Lenine trepavice su odlično poslužile s tim što sam morala da ih ošišam po svojoj meri. Nadam se da je ovo ok, prihvatljivo. Inače, ja trepavicama nadoknađujem svoje neumeće u šminkanju. Šalim se. Ja sam planirala vama da snimam mnogo pre svadbe, znači cijelo jutro, moje ustajanje, kako se sređem itd. Ali ništa od toga ne stižem i bukvalno, evo sad sam zvala taksi i sad krećem. Tako da ću vam zapravo nadoknaditi to time što ću snimati nakon svadbe kao pamper with me, kao skidanje šminke itd. Gledanje serije i tako dalje, možemo zajedno gledamo seriju. Da, nosim se očiva, inače, to se i vidi. I idem, ništa, idem, moram da žurim, stvarno vas ljubim i onda ću vam snimati svadbu, jedva se radujem. Mnogo se radujem, jedva čekam da vidim Jeni kako izgleda. Poslala mi je Leja već sliku, prelepa je, ali jedva čekam da vidim i uživo, tako da idemo se tamo. Evo što nosim, to je ova roze haljina, koja mi je nešto, kao da mi je uska sad. A nebitno, uglavnom, ovo je moja kost ispala. To je ta haljinica. I ove štiklice, sad ću ih obuti. I ova torba je u pitanju, tako da idem. Javite se! Javite se. Ćao! I ljudi, nisam vam snimala u crkvi zato što je Leja tamo snimala, pa da ne gledate dva puta istu stvar. Sada smo stigli u Hyatt i upravo je bilo svečanje, ceremonija. Veoma je divno, bajkovit, prelepo. I sada je vekli... Yeah.
nisam stigla da vam snimim Jenny u crkvi jer sam snimala lay vlog, ali da vidite ljudi, ona je prelepa. I da vam snimim ljudi mladenački sto pre nego što su svi došli, bukvalno je predivno. Predivno i sve je divno. Ja ću naravno islikati sad sve za story pre nego što... Želite negazirano, gazirano vodu? Negazirano, hvala. Ja ću sad islikati sve za story. Ne gazirano. Ne gazirano. Bacite se na predijelu. Mora. Stala sam vrlo lepo. E pa sad kad sam islikala sve za story, mogu da odahnem ljudi i pokazat ću jedinu posle hranu i to. Ne znam li mi šta čujete, ja inače ne volim nešto da igram. Nadam se da neću puno. I to je to, inače predivno je stvarno. Sve moram da pokažem Jenny detaljno da vidite, prelepa je. A sad vas molim za još jači aplauz podrške, prvi mladenački ples. Dragi moji, nisam snimala ništa sinoć kad sam se vratila kući. Da li ste ponosni na mene? Ja sam zaspala. Ne mogu da objasnim šta se meni dogodi kad legnem u krevet. Zaspim brzinom svetlosti. Kada legnem, ne vidim se ništa. I bukvalno sam bila toliko umorna da sam morala da batalim snimanje. I pritom je sve bolelo noge, leđa. Leđa su me užasno bolela od stajanja i svega. Inače, treba danas da snimam video sa Leom. Ono što vi volite gledate većinom, mislim više mlađa publika voli ovo da gleda. Došli su nam Tara i Jovan i Fića, tako da snimat ću malo vlog još sada sa njima. Gledam jednu super seriju, zove se True Detective. To je poznata serija, možda ste već gledali, ja gledam na HBO sa mojima. I ovaj, predobra je, Pravi detektiv se zove, serija je toliko dobra da ja jako dugo nisam gledala tako dobru seriju. Inače, ja sam strašno izbirljiva, meni ni jedna serija ne odgovara i sve su mi užas i dosadne i sve ostavim na pola. E, ova serija mi je bila top. Tako da znate da ukoliko imate HBO možete to da gledate. A Netflixu, u skorije vrijeme što sam gledala, gledala sam oni Bridgerton i gledala sam neku izraelsku seriju, sad ću pogledam kako se zove, pa ću da vam kažem. Inače, što se tiče filmova, gledala sam ovaj Sightless, jako je dobar, pogledajte, film je fantastičan. Oduševio me, stvarno sam ga pogledala ono u jednom dahu, a kažem, rekao što drži pažnju. Ovo sam pogledala još davno, dobra je stvar, ali bukvalno strašno, ja ne sam davno pogledala. Ovo nisam, Fractured nisam, planiram da gledam isto. The Girl on the Train je fantastičan. Šta sam još odgledala? Gledala sam The Woman in the Window. On mi je onako. Nije mi nešto sad specijalno. I dobro, to je otprilike to od filmova. Što se tiče serija... Sad ću da vam kažem... Ovo planiram da gledam, ovo Rebeku, to je film, doduše nije serija. I ovo je Innocent, to planiram da gledam. Things Heard and Seen, i to planiram da gledam. Imam ja mnogo stvari koje planiram. I ovo. Sve ovo zapravo ovdje planiram da gledam, osim ovoga što sam gledala. Da li ima kao ono, kao watch again, continue watching. Ovo sam pogledala cijelo, to mi izgleda kao da nije gledano, jer sam gledala kod Jovane, tako da smo kod nje puštali. Predobre je serija Bridgerton, znači fantastične, pogledala sam je sve što je izašlo do sad.
odlična. E, sad gledam ovu, Hit and Run, to je ta izraelska, dobra je. Stvarno je dobra, onako mogla bi da bude malo i brža, ali zapravo brza je, nije da nije. Dobra je serija, pogledajte to. I da, to je to, mislim, sad ne znam šta sam još gledala, Behind Her Eyes ste sigurno gledali, ako niste, pogledajte. 13 razloga zašto dobro. E, da, Tiny Pretty Things, to planiram da nastavim da gledam, to je o balerinama. Tu sam baš gotivila i nju ću sad nastaviti da gledam. Ju sam pogledala celu, nemam ništa novo da pogledam tu. Ovo su neki stari filmovi i tako to. Eto, uglavnom to vam je to od mojih preporuka. Ovo ne znam šta je, ovo je tek sad izašlo. Inače, jako dobar čaj iz Lidla, pokazat ću vam kutiju koju je. Kupio ga je tata, znači pre određenog vremena, tipa ima par dana. Mi smo se pobili u kući ko će ovo piti. Čaj je od limuna i meda, neki kao sicilijanski, čaj je predobar. Tako da, to... kupite. Ljudi, idem da snijam i da pokažem dečicu i da, da završim svoje obaveze pa da mogu uveče da izađem sa Savom i Janom. Jer moram s njima da se vidim, nisam dugo, a da, samo da završim ovaj video. E, ovaj čaj predobar je, bukvalno je predobar, ja ga jako gotivim. Pošto ova gospođa, samo da se fokusiramo, ova gospođa mene stalno snima za svoje vlogove, pa da je malo ja nju pokažem u svom vlogu. Javi se mojim pratiocima, reci im šta mi... Najdivniji pratioci, najbolji ste na cijelom svijetu i uvek gledajte Saru Stanković zato što je ona najdivnija, kao i... Free promo, uglavnom napokon je Dada... Kako sam ja više od tebe, znači... Ne bre, nego to ti se samo čini. Znači, strašno. A kad ti obula je 12-ice, nego laža. Nisam, bukvalno sam bosa. E, moram tebe pokazati kad si već tu. Ovo mi je teča. Njega jako redko vidite kod mene, ali znam da ga obožavate da ga vidite i čim njega pokažem dobijem lajkove, ono nenormalne. I tako da, ajde reci nešto. Saša! Ostavit ću te ovako u videu. Saša reci. Dobro, zaspojem. On inače je takav, on pričate sa njim i on samo jednom zaspi, znači to je katastrofa, bukvalno. Ne visite čovjeka koji zaspi, neverovatna stvar. E. I da vam pokažem, da, inače je Biedermeier, evo ga ovdje, koji sam uhvatila sinoć, presladak je. Sveže je cvijeće, pa sam ga stavila tu u vazu i mnogo je lepo, stvarno je divno. Sve si požda. Tako da, Ćao, tetka! Ćao, dečko. Snijem vlog, samo da znaš, moram da snimim familiju, nisu vas jako dugo vidjeli. Aha, dobro. Dobro. Trebam da kažem šta me muči. Reci. Jao, počela je škola. Ajde, reći sve što te buči. Ovako, prvo što se tiče škole. Kakve sam ja sudbine? Kad je meni škola ne gine do 70. godine života, jer sada idem u penziju tek sa 70 godina. I onda kad deca kažu kao da smo mi nastavnici prokleti, deco, samo da vam kažem, ako niko od vas gleda, verujte mi na reč, mi mrzimo školu više od vas, garantovano. Znači, koliko god da je mrzite, ne shvatate koliko je mi mrzimo. Tako da, opušteno. Tako, pomozite nam. Pomozite nam, molim vas. Samo što se ne pitajte, pomoć nastavnicima. Samo ćutite i ništa me ne pitajte. Znači, ko ćuti dobije 5. Majke mi, ćutanje i petica. Minimum ocena više. Ćutanje je zlato. I to je, ne, ozbiljno, to je što se tiče moje prve i najveće trenutne muke. Imaš još neku? Imam i gomilu, ali ne znam da je to za kameru. Ostane moje muke. Možda ima neki psiholog među mojim pratiocima pa se oduševi pa ti pomogne. Ja sam prevazišla psihologa, meni sad treba i psihijatri ili treba i lekići. Pokažem kokicu, vidite koliski. I njoj je život super, a ne ide ni u školu. Kako ti uživaš? Ja sam svoju školu završila. Ja sam bio u školi za dresuru i više ne idem, gotovo je to. Bravo, kako se pamete. Sve rekli ljudima što se danas radi, reči. Da, naravno. Evo je moja majka, cijenjena. Evo je majka, cijenjena. Ljudi, pripomogla sam da krenemo sa sezonom 2. Samo ću vam to reći, ja se nadam da će biti gledana. E, ja nisam rekla da se radi o što radimo kad ostanemo sami. A nisi to rekla? Snimamo vaš omiljeni serijal. Sezona 2 kreće, deca su porasla, sad su tineđuri, rastete zajedno sa njima, rastete svi zajedno. To je to. Gledano su čutkuje. Violeta, neko te zove.
tom smislu. E, Tarica. Jovan ti ne to kaže da je htjela da te iznenadi, da mama tarica. Ne zna šta će. Što je bilo? Pa ostavite te preskrivice tamo, vidite, sram vas bilo. Koga te da popreskrivim? Neću, bredi, sam ja kao ti. A uglavnom, da se javite za moj vlogić, niste bili tu 100 godina, deca su porasla, ju, zamalo padnem. Deca su porasla, bukvalno vidite kolika su deca. A i ovo me gledam upozorom, stane debil. Uglavnom, htjela sam da samo da vas pokažem mojim dragim gledalcima, jer vas nije bilo 300 godina. Jel vam nedostaje vidi sa mnom? Ti kažeš pa? Više nego sa vam. Ti je rekao pa? Dobro, znači više nego slejam, tako je. Pa što ti izbazujem na YouTube video, zašto? Kako mi je bolo da zašto? Zato što se drogiram. Zašto? Zato što mi je YouTuber, da se zaboravili. I zdravo ljudi, ja sam se videla, bez ovog zdravo, Sava se, što se smiješ? Htela sam pokažem moje prijatelje, niste ih videli jedno 100 godina, Ana nikad nije ni u Srbiji, a kad je onda nije u Beogradu i evo. Ne vidim se, samo ležim. Ja te vidim. Katastrofa. Znaš što će biti na klipu, nemojte se još moliti. Znaš? Liči, Ana, daj da ti samo pokažem tvoju kosu. Ljudi, Ana se ofarbala, ne znam koliko vidite, ne bukuje izgleda crna na kameri, čekaj samo tu. Ne, ne, evo izgleda, sad se vidi. A, evo ga, vidi se, mislim da izgleda malo žulj. Ana je riđa. Nisam riđa. Ana je crvena okosa. Burgundy boja, baš je lepo. Da, pošto izvučem iz crne, pokušam da izvučem u crveno, ali to se neće desiti na njih 10 farbanja, a blanširanje ne dolazi u obzir jer... Ali jako je lepo. Savo? I tebi isto nisu videli jako dugo. Čadnoga. Ajde da snimamo nešto ti, zato što nismo snimali 300 godina. Ali neću ni da pitam, Ana neće. Ana ne živi, ajde, šta god hoćeš. Šta god hoćeš. Ok, ljudi, napišite šta da snimam se samom, pa ću ja snimati. Ja ću utreći. Miloša. Uglavnom, ja sam tu, izvukla sam se, snimali smo na cijel dan onaj video što sam vam rekla, šta radimo kad ostanemo sami. I ja sam uspjela da izađem iz kuće na neko vrijeme i mislim završen je video, svakako ja sam ih požurila. Tako da, eto, samo blame i to, tada sam sada spojedem malo sa sobom na kavu. Malo glasno, imate pogled. Vidite li prozor kroz prozor, vidite li, vidite šta pijemo. Evo šta pijemo, mojito i rakiju, Sava ne može rakiju. Da, ja. Ana može rakiju. Ja, Ana može, nadam se može rakiju. Kako je to rakija kada je Sava i toliko gadna? Okej, ne, stvarno dobro, majke mi je dobro, hoću li ja? Što si jako spavljeno? I ljudi, mislim da ću vam ovdje završiti vlog zato što nemam ništa da snimam. Idem da radim nokte nakon 2 mjeseca, inače radim ih u Posh Harmony. 2 mjeseca su trajali, nisu se pomakli, bila sam na moru, na kamenjaru, u pesku i oni se nisu bukvalno pomerili, što je super, ali moraju da se menjaju. French je dobro zato što se iz daleka kao ne vidi da su izrasli, ali... Šta god, 2 mjeseca je znamo mnogo. Tako da idem da radim neke kraće i nokte u boj. I onda se vidim u nekom drugom vlogu. Ako vam se ovaj video, lajkujte ga i komentarišite. I recite mi da li želite još vlogova. Da li želite nekako kraće jednodnevne vlogove. Da samo snimite pa jedan dan. Tipa kad odem u ideju i kupim nešto pa se vratim kući. Putem pozorno to je to. Ili kao prošetam se ili sa šminkam ili šta god. Jednodnevne vlogove ili volite nešto duže, svakako mi pišite, ja vas puno ljubim i volim, a mi se vidimo u nekom sljedećem videu. Ćao!